Cijelim Tech ekipa organizuje prvo putovanje kroz istoriju Pirota putem aplikacije. Tim povodom sa nama je Nemanja Živković, menadžer ovog projekta, možemo i tako. Dobar dan, dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan, bolje vas naš. Nama je već dan uveliko, ustali smo rano. Dobro, evo najprije da pojasnimo našim gledalcima šta podrazumeva ekipa Cijelim Tech. To je novina, ali tako? Pa dobro, novina skoro godinu dana postojimo. U suštini smo mi neka neformalna grupa koju kuplja IT zajednicu Pirota. To je par momaka, uključujući i ljude koji rade u ZIP centru. Dakle, zajedno smo na tom zadatku da Pirot načinimo jednom od IT centara u Srbiji i da u suštini pokrenemo tradicionalnu kreativnu industriju i da je digitalizujemo, da pomognemo da bude vidljiva ne samo u Pirotu i ne samo tokom sajmova, već i u ostatku Srbije i svetu. I nedavno ste došli na ideju da eto organizujete, kako ste rekli, prvo putovanje, odnosno da to nigde ne postoji, putovanje kroz istoriju Pirota i putem aplikacije. Ukoliko režija može, mi ćemo da i da naši gledaoci stvari da vide na koji način, ali evo, ti možeš ovako da nam objasniš o čemu se radi. Pa da, dok smo imali prvu obuku za programiranje za naše sugrađane, došli smo na ideju, tačnije Milan Ranđelović, ko osnivač Cijelim Teha, došao je na ideju da napravimo jednu aplikaciju koja će bukvalno pomoći Piroćancima i turistima da upoznaju grad Pirot, da upoznaju njegovu istoriju, tradiciju, nađu neke skrivene priče iz istorije, ali i da postanu aktivni građani tako što će posjećivati spomenike i vidjeti šta je to što se krije iza njih, a i sami doprinositi obeležavanjem određenih entiteta iz istorije. I kako u stvari, evo na nekom primjeru da objasnimo, recimo građanin dođe do spomenika na, eto možemo u parku na Kaleu i kod Jabučela, i šta onda treba da uradi? Da, dođe i bit će određeni QR kod pored spomenika koji skine se aplikacija, QR kod se prisloni se i učita se QR kod. Vrlo je jednostavno uputstvo i postoji u aplikaciji, tako da je lako za korišćenje. I kad se učita QR kod, dobiju fotografiju spomenika kroz istoriju i dobiju priču koja stoji iza spomenika. Tu su veoma zanimljive priče o kojima mnogi iz naše ekipe nisu znali, tako da je lepo da se saznaju neke priče o Guševici, o česmi kraljice Natalije, o spomenicima u centru i još nekim. Trenutno će to biti nekih 9-10 spomenika za početak. I dobro, i u subotu je u stvari i takmičenje u 12 sati, svako ko želi može da dođe, ispred Doma kulture se okupljate na trgu ispred Doma kulture i onda šta, gde kreće, svi različito, je li tako? Da, u suštini u subotu smo odlučili da napravimo promociju aplikacije kroz takmičenje, dakle live event gde se mogu vidjeti rezultati i svi učesnici mogu da prate rezultate ostalih, dakle svi će biti tu, čitat će početni kod za start takmičenja i nakon toga dobiju prve zagonetke, dakle svaki spomenik posjeduje određenu zagonetku koja se rešava i kad je reče. Pa nećemo sad dodavati koje su, ne bismo olakšali sutra u subotu učesnicima, ali Ste sve to pripremili. Da, nisu veoma teške zagonetke da bi svi mogli da ih pogode, vrlo su očigledne, doduše malo treba da se razmisli, da, i čim reši prvu zagonetku dobije ime spomenika, idu do njega, očitaju QR kod. Samo da pojasnimo, ukoliko nisu Piroćanci, ukoliko su stranci, da kažem, neko ko je došao prvi put, kako on onda zna gde treba da ide? Da, isto kao, važi isto za njih, kao i za Piroćance, tako da promocija je pre svega sad bazirana za Pirot, ali postojeća i verzija na engleskom gde će moći da vide i sve te priče i sadržaje i na engleskom. Pre svega smo imali u vidu turisti iz Bugarske i ostale koji posećuju naš grad. I idu onda do tog jednog mesta, pa onda? Da, učitaju QR kod na jednom mestu i pročitaju priču i onda dobiju automatski zagonetku da idu do drugog spomenika i nakon što ispune svih devet koraka, dakle prođu svih devet spomenika, završavaju igru, igra će trajati određeno vreme, verovatno nekih 2,5 sata i
tu u skor ulazi i vreme koje je utrošeno da bi se došlo do nekog spomenika, da bi se očitalo, i brzina i sve te neke stvari, tako da u Domu kulture ćemo imati projektor i pratiti uživo rezultate i tačno ćemo vidjeti ko je najbolji i ko je osvaja nagrade. Ono što je zanimljivo, to je da da time hoćemo da aktiviramo Piroćance, da subota bude neki dan gde ćemo da upoznajemo naše spomenike i istoriju, tradiciju, te neke stvari, ali i da aktiviramo pre svega srednjoškolce, osnovce, mlade ljude, zato što su na, u radu na aplikaciji učestvovali i talentovani srednjoškolci i studenti iz Pirota. Ali promovišete zdrav stil života, s obzirom na to da za 2,5 sata će obići Pirot, da, šetaju 2,5 sata. Da, napravljena je aplikacija tako da vodi iz prve zone, dakle iz centra grada u drugu, iz druge u treću i nazad u drugu pa nazad u prvu, dakle ne preskaču se zone i nije da se neka velika distanca između spomenika. Može biti recimo zanimljivo ako se ide do u Tijabaru pa se vrati u centar pa se ide nazad u Tijabaru, ali ko zna, svako ima različitu putanju i svako dobije različite spomenike, različite redoslede. Prekida igru ko? Ko ne zna da odgovori na neko pitanje ili kako? Pa ja se nadam da će svi moći da odgovore, nisu to neka strašna pitanja. Ali kako se onda bira pobednik? Pobednik se bira u suštini ko najbrže ispuni sve zadatke i stigne do zadnjeg spomenika, da. I prva tri u stvari biće nagrađena, ali tako? Da, prva tri će biti nagrađena. Nagrade ćemo deliti u nedelju od 16 časova u ovim našim prostorijama iznad teretane u Hali K, gde ćemo održati prvi meetup u Pirotu. Dakle, mislim da nikad nije bilo meetupova u gradu, bilo je nešto koje je uključivalo twitteraše. Pričat ćemo o lead generationu i istraživanju tržišta, market researchu, gost je Darko Malinović i to će biti neki tradicionalni događaj koji će se odvijati makar jednom mesečno, gde će ljudi iz sveta biznisa prenositi svoje iskustva Piroćancima. I tu ćemo podijeliti nagrade i ja se nadam zainteresovati još mnogo mladih za da uče marketing, programiranje, pravilnje igrica, ali i da budu aktivni ljudi. Koje su nagrade? Nagrade će biti veoma različite, dakle trudimo se da to budu neke nagrade koje su zanimljive i mladima, ali i nekim starima, dakle bit će tu od stripova do nekih vouchera i tako sličnih stvari. Ali dobro, i učesnici mogu da predlažu, da ideje, da daju, da sugerišu? Da, mi se nadamo da ćemo da dobijemo još ideja i da će one da nam pomognu u suštini i dalje da razvijamo, tako što Chilling Tech u narednom periodu planira da radi dalje na aplikaciji, da razvijemo, da uključimo biznis sektor veoma brzo, tako da to su naši prirodni partneri i da je opština Pirot takođe. I u suštini sama ova aplikacija je naša zahvalnost gradu, zato što smo dobili na korišćenje prostorije koje koristimo za coworking. Gde se nalaze? Malo pre smo pomenuli, baš iznad teretane u Hali K. I tu radimo i obuke iz marketinga, iz programiranja. Otprilike do sada je prošlo nekih 15 ljudi kroz obuke iz programiranja, kada u pitanju marketing to je nekih 10 ljudi i nastavljamo dalje. Suština svega je da smo videli da postoji inicijativa opštine, grada, i da međutim grad kao grad to ide veoma sporo, polako, a ako ne preduzmemo mi neke stvari već će sve to zastareti, jer tehnologija, digital i sve ostalo zastreva veoma brzo i ta znanja se veoma brzo menjaju, tako da smo rešili da preduzmemo nešto i da videli smo da drugi niko ne preduzima to i da mi budemo ti koji će Piroćance naučiti osnovama marketinga, programiranja i tih nekim stvarima koje će u suštini biti neka osnovna znanja koje ćemo svi posjedovati narednih godina. Iz ovih nekoliko meseci koliko postoji Chilling Tech, šta je sve realizovano i koji su još projekti u planu? Da, pa krenuli smo sa jednom konferencijom, ICT konferencijom prvom u gradu, gde je bilo nekih stotinak učesnika i gde smo hteli da pokažemo da Pirot ima ljude, kreativce koji rade u digitalu i koji izrađuju od rada na internetu. I to nam je dao vetar u leđa da u stvari krenemo sa obukama. Videli smo da postoji coworking u gradu, međutim nemamo ljude koji će da rade u tom coworkingu i onda smo polako rešili da mi te ljude edukujemo, da stvorimo stanovnike coworkinga
i to ide polako svojim tokom. U nekom narednom periodu će vjerovatno biti intenzivnije i trudimo se da sve to bude po nekim niskim prihvatljivim cenama, tipa osnovni kurs marketinga je bio nekih 10 euro dinarskoj protivrednosti. Ne želimo da radimo besplatno, već želimo da svako uloži u sebe i u znanje koje će dobiti, jer automatski time uči i neke osnovne životne lekcije, to je da je retko šta što vredi besplatno. I tako i super je to što imate odlične ideje za početak ova. Da, tu su pored toga, da kažem, imamo još par nekih aplikacija koje su također mogu skinuti, tu su neke igrice koje pomažu učenju matematike, neke koje pomažu učenicima tehničke škole, svašta nešto se radi i na raspolaganju smo u suštini svima kojima treba pomoć kad je to u pitanju. Evo sada možemo da vidimo i naše gledaoci, možda i mogu mi odavde, nekako nam monitori i daleko pa i ne, ali gledaoci će moći da... Da, to nam je u suštini landing stranica sa koje može da se skine aplikacija, aktivna je na Google Playu i ja bih pozvao sve da je skinu pre dolaska u subotu, da ne bismo to radili u centru i da... skinu najnoviju verziju, ako su je već skidali, da skinu najnoviju verziju. Više od 40 Piroćanaca je već skinulo aplikaciju i već je probalo, što znači da postoji interesovanje, da se ljudi interesuju i to nam je neizmjerno drago. Da, i lepo je, hvala na gostovanju i ovom razgovoru i samo još jednom da pozovemo naše gledalce da u subotu 12 sati dođu ispred na trgu ispred Doma kulture, tu je start i sve kreće. Tako je, pozivamo sve da nam se pridruži, bit će veoma zanimljivo, dinamično i roditelje da povedu svoje klince, da zajedno prošetaju i da nauče nešto o istoriji i tradiciji Pirota i vide neke zanimljive priče. Hvala još jednom. Hvala vam na pozivu.